Gospođa Stanović, dobar dan. Hvala vam što ste odvojili vreme za ovaj razgovor. Dakle, da li je i ovaj sastanak neki put da se izgradi ono što se stalno očekuje, to je neka vrsta poverenja žrtve u sistem? U sistem. Mislim da jeste. Naravno da jeste, jer s druge strane, ako bi mislili da nije, onda je ovo sve uzalud faktički, ne bi imalo svrhe. Međutim, mislim da ne pravimo ništa idilično, da razgovaramo o onome kako su vaši utisci iz prakse. Naravno, kako su naše iskustva i kako žene koje su kod nas i koje mi zbrinjavamo i u sigurnim kućama doživljavaju sve ovo. Naravno, i one su u toku sa svim ovim izmenama jer znaju prosto šta mogu da očekuju. Mislim da jeste, a naravno obrazložit ću i zbog čega. Zato što su ovo mere koje daju neke konkrete predloge. Znači, nije u pitanju samo nešto što će da bude mrtvo slovo na papiru, makar se ja tome nadam, nego je to nešto što daje konkretan predlog. Znači, imat ćemo određene kazne koje će biti onda kada je minimalna kazna u pitanju, koja će biti povećana, kada je maksimalna kazna u pitanju, koja će takođe biti povećana, imat ćemo dva nova krivična dela i imat ćemo tu taj način iseljavanja i mogućnost pomoći žrtvama nasilja kad je nasilje u toku. Ono što do sada nismo imali. Znači, mi od 2005. još imamo porodični zakon koji je govorio o iseljavanju nasilnika iz stana kao zaštitne mere koje su se odnosile na žrtve nasilja i pomoći koje se njima pruža. Znači, da budu zaštićeni sad i odmah. Iseljavanje, jeste. Međutim, to mu onako u praksi nije baš mnogo funkcionisalo. Imalo je to, naravno, ovo je jedan dug period, više je to 10 godina je ta odredba na snazi, malo je nasilnika koji su iseljeni iz stana. Međutim, prema ovom novom predlogu koji je sad dat u ovom novom zakonu, mislim da će taj broj biti neuporedivo veći i da ćemo imati situaciju da nasilnici stvarno budu iseljeni iz stana, a da žrtva ostane u stanu sa svojom decom, bez obzira ko je vlasnik. I sad, naravno, tu se podnosi da nasilnik bude u zatvoru 30 dana, pa se podnosi ovaj prijava tužiocu i sve to ima tu svoju proceduru koju ja verujem da će biti okej. Ali, moram samo da kažem još jedno, ali vidjet ćemo kako će to u praksi da izgleda. Znači, jedno je teorija što je činjenica, mi teoretski možemo da regulišemo šta god hoćemo i kako god hoćemo, ali je pitanje kako će to u praksi biti primenjeno. Šta je to u praksi pokazalo do sada da je predstavljalo problem? Mi smo imali do sada zakone. Naravno, imamo dobre zakone. To uopšte nije sporno. Kako je praksa pojela zakon? Pojela praksa zakon zato što ga prosto nismo bili voljni da primenjujemo. Znate, i tu kad je u pitanju to iseljavanje iz stana, ja sam recimo imala primjer da čujem ženu koja je imala takav sticaj okolnosti da je njen muž bio iseljen iz stana. Ona mi je rekla da sam znala da će ovako proći. Nikada ne bi ni dozvolila da se on iseli. Jer njeno maltretiranje posle njegovog iseljenja je bilo neuporedivo veće nego što je ona doživljavala maltretiranje sa njegove strane. Prosto. Nju su maltretirali svi redom. Komšije, njegovi prijatelji, njegovi drugovi penzionisani policajci koji su dolazili u civilu, njoj u svako doba dana i noći lupali na vrata, pretili i tako dalje i tako dalje. Tako da je ona faktički u celoj toj priči koja je trebala da bude pozitivna, u stvari prošla kao najgore moguća žrtva. Ono što se sad pominje, dakle, što smo čuli od ministra policije, dakle, da će i policajci biti obučeni da žrtvu na zakonit način štite od nasilnika. Dakle, da li ta obuka podrazumeva i to da prosto budu upoznati sa tim kroz šta prolazi žrtva? Naravno da podrazumeva. Naravno da će ta obuka biti nešto što je vrlo bitno. Ali, s druge strane, tu se postavlja jedno pitanje koje je danas na sastanku postavljeno, a to imamo li mi dovoljno policajaca za tako jedan efikasan postupak. I šta vam je rečeno? Ja sam bila nedavno na nekim edukacijama koje sam radila u Istočnoj Srbiji. Verujte mi da sam od svake policijske uprave čula da oni nemaju dovoljno ljudi koji to mogu da rade. Prema tome, bit će tu sigurno nekih problema. Morat će da se nešto radi da bi se taj broj zaposlenih povećao. Jer ne možemo mi očekivati negdje da radi 3 policajca, da će oni moći da obavljaju sve one poslove koje su vezane za taj grad, plus da iseljavaju nasilnike, plus da neko ko je obučen za iseljavanje nasilnika bude stalno 24 časa na stand-by i da čeka da ga neko pozove da bi nekog iselio. A što je se, da kažemo još jedan segment, on se odnosi na socijalne radnike. Dakle, da li Fakultet političkih nauka koji daje tu
tu grupu ljudi koji izlaze iz fakulteta i ulaze u centar za socijalni rad, omogućava apsolutno sve da su oni obučeni za... Nisam sigurna, naravno, ja se srećem sa socijalnim radnicima ili radnicama, svejedno, kako god okrenete, iz raznih krajeva Srbije. To je vrlo širok spektar žena koji, ljudi koji to rade. Međutim, iz nekog iskustva koje mi imamo, čovek koji je predavač i profesor na fakultetu je između ostalog bio nasilnik u porodici. Prema tome, moramo da znamo da i takvi postoje. Kao što i ostalom i policajci su takođe nasilnici u porodici, da prosto ne preskočimo tu kategoriju koja je vrlo bitna. Znači, ti koji su nasilnici u svojim porodicama, u svojim ženama, sutra treba da iseljavaju nasilnike iz porodice. Nisam baš sasvim sigurna da će to da funkcioniše kako treba. Ali moramo da znamo da postoji takvi. Prema tome, tu će očigledno morati da se pravi na jako velika selekcija da bi neko stvarno bio podoban, da bi mogao takav neki posao da radi. Hvala vam, gospođo Stanović, na ovom razgovoru. Hvala vama.